I pozdrav YouTuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip. Prije svega, obavezno pogledajte Gibrosov klip, danas tu je sa nama Gibros, igramo Clash of Opa! Ugašim se, možda facecam, ali oprostite, razumiješ, prazna baterija, zaboravio Šone, majmu napunt, razumiješ. Malo mi je kosa sa u haosu, razumiješ, ovo ono, nešto miješto, međutim, zarvirao sam se tako da ništa. Uglavnom, YouTuberi, danas igramo nešto sasvim novo, nešto sasvim fantastično, tako da... Nešto najluđe! Nešto najbolje u igrici, najbolje u igrici, tako da, YouTuberi, ajde da krenemo. Evo nas! Opa! Evo nas, znači, da! Znači Royal Arena, ajmo ljudi! Znači te fazom, Sprema. Igramo 2-2, ja sam, bukvalno ja i Gibros protiv... Šone, nešta nisam izvalio, vidi imamo logo klana ovdje gdje nam je kao prelaz sa jedne ka drugoj ovaj glavnim towerima. Šta imamo, bola, ma ne bi to... Vidiš da imamo grb klana na towerima. Ja vidim. Vidiš, ali smo moćni, čoveč. Ma šta ti je bro, en ugas mi se kamera, nema veze YouTuber, bilo Mak, kako bilo. Pusti kameru, bilo kod je bitno, bitno je da ćemo mi odigrati odlično, yes. Tako Šone? Yes, tako je, Šone kralju, tako je. Dobro bro, što ti među... Uj, brate, ali ništa, ubijamo. Ništa. Ubijamo. Ja, neće vada pući, neće vada pući. To nije puklo, opa. Šta će, Šta će pući, Šone tu brani, sve razumiješ? Ovo je već problem. Ovo je već problem, Šone, baci nešto, za koga? Stani, brate, nemam ništa. Za koga baci nešto? Nemam još ništa, stani. Neće otići. Oooo, vidi, 678, ovo je brate, loše, ovo je loše. Znači, moli sad Boga ili nikad. Moli Boga da ne izgubim. YouTuber mi ako ovu pobijed, ma ja se pip i sjeć, razumijem. Mislim, kurac, osim. Imaš li u... Ništa opšteno, riješeno. Ma, riješeno, ubilo se. Šta je ubilo? Imamo još jedan problem, Šone, Ko će na balon? Ko će na balon, Šone, aj mi to objasni. Evo i, hoće lovi napas, neće. Je! To! Ijao! Ode tower, ode, sigurno. Ništa towera, ljudi. Jebu mu, Hog Rider, jel? Yes. Ma, Hog Rider, jebu svoj matjer. Ej, ljudi, imam preko 800 trofeja, inače sad ćemo jedan čest da otvorimo posle ovog. Ma, ali nije bitno, bitno je da se skoncentrišemo da dobijemo tako sad, je, Šone. Tako je. Skoncentriši se jo, da dobijemo. Jo, ljudi, izvinite što mi se ugasio facecam, ali jebi ga. Šta ćeš, dešava se. Takav je situation i ovaj... Moj, kad bi nekog ubio, bilo ne, dobro. Ne, sad, Skeletone, Šone! A šta ću ja, brate, što nisi poslao nekog napad? Čuva eliksir. Ne. Dobro, stani. Idi napadaj, desni tower, ja ću čuvati ovo. Ajde. Postavio sam ja ovog topa. Ajde, brate, brani! Majku, jebli svoju, šta je ovo? Bježi vam, u pičku maku. Gotovo. Jesi rekao Brazor da ja napadam, a daš ti brani? 714. Oda smo mi u pičku maku. Oda smo mi. Čuvaj glavni tower, vi koliko imamo na glavnom toweru, čoveče, dragi. Čut. Ne, mi smo izgubili ovu sigurno. Ne, to je to, gotovo. Što smo igrali, igrali smo. Moj, brate, moj! Jebem ti igricu. Jebem ti igricu da ti jebem igricu. Ne, to je to sigurno. Kje, šta se nerviraš od igrici? Mrš u pičku maku. Ode. Jebem ti su našce. Mršu pičku, idemo u match broj 2 YouTubera, ja stvarno, ali stvarno... Ne damo se, znači nećemo izađu dok ne dobijemo Šone, tako? Ovo, Brazor, dok se to rekao garani, ne veze, YouTubera, idemo u match broj 2. Nemoj mi pit vodu u klipu Majmune 1. Okej, znači evo nas, sad dobijamo sigurno. E, ja ću... To moramo da igramo dobro. Slušaj šta ću ja uraditi, molim te, pusti, gledaj sad ovo. Cap. Sinek, ovo ti je već pola posla riješeno, ako on nešto ne baci, a baci, ima logika, bro. Aj, jebi ga. Imam ja to, fireball, to, sad to, je to, to, gledaj sad šta ću ubrati. Gledaj ovo. E, peka, udara. To, udara, matko, peka udario. Šta ti je, jel mi dobar plan, a? To je, bravo, naš se brani. Svaka čaša plan, Šone, odlično, odlično posao, mislim, nema šta. To je, ma šta ti je, Šone, prorazum, evo ga. Evo ga, good luck, srećno. Eh, ovako. Plašte, nema veze. A nek bi ga uništio, bolje da ga ne dodirnem, Brazor. Znaš ono što je sigurno, svakako će nam ovaj top bit od koristi. Vidi princezice, šta radi. Šta je ovo? Je ovo legendar, nije? Jeste, legendar i obe karte legendar.
Ali polako, evo, izborili smo s ovim to lagano. To je to, ide peka, ide peka, ide peka. Ne peka, pa neće peka da uništava gore. Pa ovo gore, ovaj turnir, kako neće? Vidi peka! Pa vidi peka šta radi s towerom! Ej, jebi ga, ej, jebi ga, ej, jebi ga, youtuber, ej, ne, vezi. I aj, nije mogo jedan hit staviti, Matija, jebu, to je tu. Ajmo minion. Uj, skeletoni će da unište, to mačko. To, moji skeletoni, sve je to zahvaljujući sonet. Znači, nema šta, nema šta. To, to. Ajmo. Ajmo, ne šta. Ja bacim fireball, bacim, ja fireball, bacim ovo, bacim ovo. Znači, sad Elite i Barbarian ne mogu ništa, bre. Čuti pa, ovo. Nema tu ništa, bre. Ništa, ništa ovi ne mogu. Baci archere, baci archere. Archere sam bacio, to je to. Znači, već ovo što ne zna. To, bre, kidamo. Ovi nas samo mogu strijelama iz daljine ga. Da, nema šta. Vidi, vidi, nije nam tako tower, kad kažem ja. To je to, tu si sad iskoristio, to je to. Ode. Mali problem, Šone, mali problem, Šone. Nije, sad ću ti, Šone, imamo problem, baci nešto. Eto ga, Ijo! Opušteno, opušteno. Ijo, Šone! Šta je, Brozor, šta je, bolo? Mi smo ga nadrljali. Kako je, šta smo nadrljali? Šta ti je? Mi smo, stvari, dobri smo, dobri smo. Druže, Šone ima taktiku zvana baklava, znaš ti? Kidamo. Jebem ti uštipak, da ti jebem uštipak. Ali dobar si. Baklava uštipak se zove, znači i baklava. Nema šta, to je to. Gledaj gore, moji što ruci. Ja sam napadam, gledaj. Šone! Šone! Baci fireball ako imaš gore. Na šta imam fireball? Ako hoš fireball, evo ti fireball. Evo ovo će da lepo skine se sve ovde. To je to, znači kidamo bre! Odvarili! A sam izazno pičku i maternu jebem! Odlično, znači Šone kidam. Gledaj sad topaka hrini. Gledaj doom, udri ga jebo ti on mater. To je to, gledaj sad se setio da ima lava u čovjek. Poj! Veliki po youtuberi, mi smo PROE. Pa nema šta bre, Šone! Jel nam ovo prva ili druga? Druga. To je to. Tako da youtuberi, ukoliko ste uživali u ovom klipu, ostavite... Ej, stan da otvorim ovo. Okej, dobio sam gold, dobio sam skeletone, dobro, bombera, dobio sam minjona, musketare, musketarku kako god, tako da youtuber, šta ti je? Inače, kao što vidite, 826, razumijem, sad ćemo level 5, znači... OP kontaž. Tako da, ukoliko ste uživali, obavezno lajkujte klip, posjetite Gbro se dole u deskripciji. Gbro, imaš ti što da kažiš. Pa ja nemam ništa, samo da kažem. Prepustit ću tebi. Da mi odjaviš klip. Prepustit ću tebi. Po prvi put. Po prvi put. Tako da, ljudi, ako ste uživali, možete ostaviti like i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Jest. Boj.